Nenad Vasiljević, selektor kadetske reprezentacije boksa. Čovjek je iz grada boksa, odnosno Loznice. Za početak, da li je Loznica i dalje grad boksa? Pa naravno, Loznica je grad boksa i prepoznatljivi su po tome. Postavlja se uvek pitanje zašto je Loznica grad boksa. Ljudi se pitaju po čemu to, ali jednostavno ovaj grad i publika vole boks iz nekih svojih razloga. Boks je prebio tradicionalan sport, masovan sport, baš u ovom gradu su ga dosta ljudi voljeli, pratili, dosta uspeha je imao. Tako da, da vam kažem nešto, grad kao grad i dosta dečaka i dosta boksera je prošlo kroz ovaj grad i dosta uspeha je ostvareno i nekako eto, ostaje taj sinonim ovoga grada da je Loznica grad boksa jednostavno. Gradska uprava i grad podržavaju boksere Loznice i finansijski podržavaju na svaki mogući način i do sada je to dosta dobro išlo. Međutim, vidite i sami, boks jedno vreme stao, nije ga bilo, sada ponovo se budi, ponovo se te škole boksa omasove, ponovo ta deca dolaze, mi se trudimo da radimo najbolje svoj posao. Tako da, da vam kažem, što se tiče Loznice kao grada, u kome trenutno imamo tri kluba, možemo biti zadovoljni koliki je broj dečaka koji se bavi boksom i možemo biti zadovoljni rezultatima koji su ta deca postigla i trudit ćemo se da je tako bude i dalje. Regionalna liga donela nam je dosta dobrog u boksu. Vas čeka nastup u play-offu. Kakvi su utisci i da li smo zadovoljni rezultatima koje nam donosi regionalna liga? Regionalna liga je jedna dobra stvar. Samim tim što je vratila boks ponovo da bude gledan, vratila je ponovo sportiste da se bave na nekom višem nivou. Pokazala se kao dobar projekat i generalno Loznica trenutno će boksovati taj play-off. Spremaju se za taj play-off. Tu smo i mi kao klub pored njih da im pomognemo sa našim sportistima. A da vam kažem, mislim da treba nastaviti da gajiti tu regionalnu ligu, nastaviti takmičiti se u toj regionalnoj ligi, jer sigurno će nam doneti dosta dobrog što se tiče ovog sporta. Vremena se menjaju, boks je ponovo jedan od popularnih sportova. Šta je potrebno da se boks vrati na njegov nekadašnji status? Svaki sport koji se u jednom momentu, da ne kažem, ugasi, ali videli ste, boksa nije bilo dugo godina i treba dosta vremena da se ponovo taj sport vrati. Najbitnija stvar je da privučemo tu decu, da ta deca zavole taj sport, da deci objasnimo zašto je taj sport, kakav je i da treba nam, kažem, dosta vremena da oni ponovo dođu te neke godine, da će se omasoviti taj boks ponovo, da će se ponovo vratiti na stare slave, što se mi iskreno i nadamo, a i trudimo se da tako bude. Pre svega mi tu decu treba da naučimo i da budu dobri ljudi. Da bi neko bio dobar sportista, on mora biti pre svega i dobar čovjek. I ono što je bitno, bitno je s tom decom razgovarati, bitno je s tom decom raditi, da im ne budete samo trener, nego toj deci morate da budete u jednom momentu i otac, morate da budete i učitelj, morate da budete sve jednostavno. I vremenom, treningom, radom, a samim tim i obrazovanjem nekim, pa čak to obrazovanje i u škole preneti, samo tako možemo omasoviti ponovo sale, ponovo decu privući boksu i ponovo praviti neke veće rezultate. Kako mladog boksera na vreme gurnuti u vatru i kako procijeniti kada je vreme da ne zakasni, ali i da ne porani? Pre svega, kada dete dođe u klub da se bavi boksom, pre svega detetu treba objasniti objasniti neke stvari sportske, ne bokserske. Znači, zašto služi taj sport? Da to dete kroz sport iz više razloga će da se razvije kako treba, da se razvije duhovno, da se sem boksa, da se razvije jednostavno u jednog sportistu, a posle toga i u sport kojim se on bavi. Tako da, najbitnije od svega je postaviti dobar temelj. Kad postavite dobar temelj, od samih prvih koraka bokserskih, pa i prvih koraka da ga učite o životu i o svemu, kad se postavi dobar temelj, posle toga ide stalno nadogradnja, dok to taj bokser ili taj sportista ne izraste u nekog velikog boksera ili šampiona ili već kako.
pravo vreme da ga gurnemo u neku vatru ozbiljniju i to moramo postepeno. Jer to dete mora da uđe u neki pubertet, mora da se razvije, mora njegov mentalni sklop da se razvije fizički i onda trener mora da proceni od nekih najlakših momenata pa sve ka težim da li je on i koliko je on spreman da ide daleko. Naš takmičar Rasko Simić, evo baš upravo iz ove sale, kada je imao 11-12 godina, došao je ovde kod nas. Da vam kažem, isto kao i sa ostalom decom, tu nema razlike, postoji program rada sa decom, pa dalje. Taj momak je pokazao izvanredan talenat i inače napravio je dosta dobrih rezultata. Od njega se očekuje što se tiče boksa dosta. Sami njegovi rezultati govore o tome koliko je on talentovan, koliko je uspešan i koliko treba da bude veliki bokser. Sa tim dečkom se radilo dugo, dugo godinama i sve što se radilo, on je to i opravdao. Ono što je sledeći neki cilj, to je sada već polako ušao u seniorsku konkurenciju i dalje pravi dobre rezultate i od takvog momka stvarno očekujemo da prezentuje klub, ali da predstavi i državu na nekom svetskim, evropskim takmičenjima, olimpijskim igrama i nešto. I mislim da treba za takvog jednog sportistu velika podrška i kluba, velika podrška i grada i svih ljudi koji vole ovaj sport. Treba podržati jednog momka koji stvarno ima veliki talenat, sem toga ima veliku i želju za tim, tako da treba ga podržati u tome i mi ćemo se truditi da sve što je u našoj moći, pa i treningom i svim ostalim sredstvima koje budemo mogli, podržimo da on može da napravi te svoje velike rezultate. Pa da, Rasko je imao jednu tešku povredu, u stvari čak i dve. Imao je povredu šake, posle toga što ga je sprečilo da ode na svetsko prvenstvo, imao je posle povredu leđa. Da vam kažem, s obzirom da je to jedan mlad momak, o kome već se priča dosta i zna, mi se nadamo da vreme je tek pred njim i da te povrede uz naravno stručni tim koji će da nadgleda to, da ga izlečimo, da ga vratimo ponovo u formu i ponovo da se vrati u taj ritam takmičenja koji je do sada bio. Da vam kažem, sem tih stvari, tog stručnog tima, tu jednu veliku ulogu igra i taj neki psihički stav, to jest kako to, mi psihički utičemo na te boksere. Kažem vam, što se tiče njega, lično, on je sam po sebi sportista koji je odan boksu, koji voli taj sport i to je i pokazao. I ceo tim ljudi, taj oko njega, radi na tome da on prebrodi i te psihičke barijere koje se pojavljuju u tim momentima. I opet srećom, on je mlad momak i ima vremena za to i to je eto, jedna naša neka srećna okolnost da možemo lakše da prebrodimo te povrede koje su bile pred njim. Vi ste, pored vašeg trenerskog posla u klubu i selektor, kako se nalaze kvalitetni sparing partneri? Koliko su kampovi u stranim zemljama, pa i našoj, doprineli iskustvu? Što se tiče sparing partnera i samih tih uslova, da se vratim opet na jedan deo priče gde je najbitnije te momke, to dete, to koji počinje trenera postaviti kako treba. Jer ovaj klub je do sada napravio dosta dobrih boksera i dosta evropskih medalja osvojio i nije to slučajno. Tu postoji jedna procedura, jedan program rada koji mi pratimo već duže vreme i koji se pokazao kao ispravan. I taj program smo mi preneli i na ostalu decu i pokazuje se da ide u dobrom smeru. Što se tiče sparing partnera i samog treninga, jeste da je u Srbiji malo teško naći sparing partnere, pogotovo da nađemo iste iskusne boksere i tako dalje, pa onda snalazimo se, znate kako, idemo od kluba do kluba, na takmičenja, pred neke mečeve dogovori se da se odradi neki sparing, ali ono što je još bitnije od svega da je Bokserski savez Srbije se uključio tu što je počeo da pravi te kampove za decu. I počeo da pravi kampove naravno i za kadete, i za juniore, i za omladince. I onda nam to lakše omogućava da se sportisti i deca iz Srbije okupe svi zajedno. I mnogo je onda lakše funkcionisati kada vi iz cele Srbije okupite 30 dečaka iskusnog kvaliteta i to najviše doprinosi tim sparinzima koji nam pomažu dosta u samom sportu. Bokseri iskustvo prikupljaju na međunarodnim turnirima.
Kako treneri napreduju? Pa da vam kažem, sem boksera i treneri stiču veliko iskustvo, jer svaki taj sparing, svaki trening, svaki meč, svako upoznavanje sa nečim je neko novo iskustvo. I lično meni kao treneru i kao selektoru je značilo mnogo. Mnogo sam sa njima prošao, mnogo sam stvari sa njima prošao pored tih mečeva, ne samo bokserskih, nego i psiholoških njihovih stanja, gde su te treme pred mečeve njihove, gde je njihov strah, kako pobediti, pa onda iskustva nekog drugog vas nauči, aha, ovo je bilo dobro, ovo nije bilo dobro, popravit ćemo i tako. Tako da dosta nam znači, dosta nam znači i dobro je dok je tako. A za dalje, naravno, što bude više kampova, što bude masovnije i nama će biti lakše i više ćemo i učiti i više će biti boljih sportista. Da li postoji edukacija u Srbiji i da li je i koliko ona dostupna? Ponovo moram da se vratimo na jednu temu od malo pre, a to je da boksa u jednom momentu nije bilo. U jednom momentu je boks je stao na čisto. Nije čak bilo ni lige, nije bilo ni... Deca su tu trenirala, snalazila se, ali kažem vam eto kako je Bokserski savez Srbije se uključio u rad, kako je podigao na viši nivo malo te škole boksa, kako je podigao na viši nivo malo te kampove, edukacija trenera, profesori sa fakulteta koji drže predavanje, koji obučavaju naše mlade trenere, stari treneri od kojih mi uzimamo njihova iskustva pa probamo da primenimo. I tako, što se tiče toga, to je jedna velika stvar i samim tim što Savez pomaže klubovima, pa čak i reprezentacija koja je tu, što im omogući sve te pripreme, sve te kampove, sva sredstva koja pružaju, je automatski nam lakše i bolje i omogućava nam da i napredujemo više i da se približimo tim standardima boksa u svetu, koji oni imaju. Koja škola boksa je vama najbliža i da li imate svoju omiljenu? Da li se ona preklapa sa nekim drugim? Srbija je takva zemlja koja je prihvatila, a i genetski je takva zemlja, istočnu školu boksa. To jest najbliža toj nekoj, da kažemo, ruskoj školi boksa. I ona se pokazala kao dobra, kao i najbolja. I meni lično, meni kao treneru se sviđa taj njihov sistem rada, čak ga i mi praktikujemo ovde. Ono što valja, naravno, od njih mi uzmemo, probamo da primenimo. Nemamo taj fond takmičara, nemamo taj fond dece kao drugi, ali ono što imamo, a da će Bog da imamo i više, mi naravno uzmemo od njih, vidimo šta je najbolje, procenimo na osnovu deteta šta mu treba. I tako da taj neki, ajde da kažem, istočni blok boksa se pokazao nama u Srbiji kao najpribližniji i pokazao se nama kao najbolji do sada po rezultatima, a i po sportistima, po bokserima tim koji se takmiče. Sport kao sport sam, da izuzmemo boks, samim tim kako vreme ide napreduje. Mnogo je brži, mnogo je dinamičniji, drugačije se radi nego pre, mnogo pristupačniji. Imate, vidite, opremljene su nam sale, imate opremu. Sve jednostavno ide sport kao sport napreduje. I samim tim moramo se prilagodimo i mi time da napreduje boks. I da vam kažem, trudimo se ne samo klub ne samo naša reprezentacija ili selekcija, nego svi u Srbiji i koji vole boks i koji gledaju, trude se da što bliže približimo taj boks na taj viši nivo tog, da kažemo, dinamičnog sporta danas u odnosu na prethodne periode. Kolika je razlika između boksa nekada i sada? Ako bismo poredili boks pre recimo 50 godina i danas, da li bi to moglo da se uporedi? Da li postoji velika razlika? Razlika postoji sigurno. To je sigurno. I da li postoji velika razlika, to sada, kako kažem, kako sport napreduje, tako i kako je masovniji, tako i postoje razlike. Šta hoću ja kažem, ako dođe sport u jednu fazu pada, normalno je da oni pre što je bilo bolje. Ali ako dođe sport da se širi više i bolje i kvalitetnije, normalno je da je taj u budućnosti sport mnogo težiji i mnogo zahtevniji u odnosu na ono pre. I to je ta neka razlika između tih perioda.
Koga od ovdašnjih boksera vidimo kao budućeg šampiona? Ja sam imao tu sreću da već 5-6 godina budem selektor mlađih kategorija i mnogo dečaka koji sada su već seniori su prošli kroz naše kampove i kroz naše pripreme i dosta njih se već pokazalo da daje rezultate u boksu. Da izdvojim sada nekog, eto ja sam malo pre rekao, evo i sada izdvojit ću tog dečaka Raska Simića koji je to baš Lozničanin, koji je svojim rezultatima pokazao da zaslužuje mesto u vrhu svetskog boksa, iako je mlad, iako je vreme pred njim. Tako da, pored njega, naravno, ima tu još momaka poput Aličića, Memića, Ametovića. Pričam sada o toj generaciji mlađih koji su prošli kroz naše kampove, ali eto, izdvojio bi tog Raska Simića kao jedan, da kažem, dragulj koga je srpski boks ima i da ponovim, momka u koga treba ulagati dosta i momka koga treba ispratiti kroz njegovu karijeru da bi on postigao svoje rezultate upravo za ovaj sport, tako isto i za ovaj klub, a isto tako i za reprezentaciju Srbije. Kada je pravo vreme da se mladi bokseri posvete sportu? Pravo vreme kada momak dođe u salu da trenira boks. To sad sve zavisi od njegovog razvoja, njegovog puberteta. To pravo vreme sve zavisi od toga koliko on voli taj sport, koliko se on da tom sportu. I ne možemo da ocenimo kad je pravo vreme. Ne možemo ni reći tačnu godinu. Ne. Vi znate, neko možda sazri ranije pa da sebe, neko sazri tek kasnije. Bitno je, u oba cilja je bitno da budemo tu, da ih ispravimo i da se trudimo da oni postignu svoje rezultate koliko god mogu više. Pravo vreme kada treba neko da bude bokser ili kada treba da odskoči ili da se gurne u vatru, da kaže sad, ne možemo sa sigurnošću da kažemo, ali to vreme dođe i on prelomi ili će tada postati bokser ili neće postati vrhunski bokser. Koja bi poruka bila onima koji razmišljaju o tome da se bave boksom? Poruka je, evo prvo ova jednostavna, ako želiš da razvijaš duh i telo, bavi se boksom. A zašto? Zato što je boks sport jako specifičan. Ne može svako da se bavi boksom, to je jako težak sport i ne kažu džabe da je najteži sport na svetu. Ono što je bitno da se zna da svako dete koje dođe da se bavi boksom, specifičnost boksa su upravo njegove vežbe i dinamika rada, koja toj deci razvije telo, razvije motoriku, razvije sve za razliku od drugih sportova. A obično ljudi to počnu da poistovetuju s povredama. Znaš, nemojte se baviti boksom i tako dalje, ima povrede i to. Ne, boksu nema povreda tako kako se priča. Evo, pogledajte sada fudbal ili pogledajte druge sportove, pa malo neko pa operiše koleno, pa operiše zglob, pa ovo povredi, pa povredi lakat. Pa toga u boksu jednostavno nema. Iako to sad deluje malo drugačije, boks je jednostavno plemenita veština. Plemenita veština gdje dva čoveka između sebe se treba da se nadmudre ko će koga pobediti, ko će koga nadmudriti. Do tog momenta je jako bitna stvar da se to dete ili taj sportista razvija. A vežbe koje obuhvata boks su, da ne kažem, jedne od najboljih vežbi za čoveka da se razvije njegovo telo, da se razvije njegova motorika i sve ostalo. Da li kroz boks može da se ojača i da se promeni karakter? Svakakve osobe dođu, to je svakakvi momci ili dečaci dođu da se bave boksom. Nismo mi svi isti, ima tu i dečaka koji se plaši, ima koji se manje plaši, ima dečaka koji su talentovani, koji su manje talentovani, ima momaka koji imaju urođene neke sposobnosti, ima one koji malo manje. Ali svakako kroz trening i rad sa bokserskim vežbama i sa bokserskim treningom, oni će sve svoje nedostatke da pospeše za bolje. Tako da oni samim treningom i u boksu ne mogu da izgube ništa. Mogu samo da napreduju i da napreduju i da napreduju. Da li će oni posle toga postati vrhunski sportisti? Ima dosta slučajeva gde su se ljudi bavili boksom, pa nisu bili bokseri, ali su bili sportisti i vrhunski u drugim sportovima. Ali opet im je taj trening upravo i te vežbe značile i pomagale njihovom telu i pomagale psihu njihovu, jer boks je specifičan sport, psihički je jako težak. Sem što je fizički težak,
On je težak i psihički. Vi morate u jednom deliću sekunde da donesete najbržu odluku i najbolju moguću odluku da ne bi bili kažnjeni za to. I to je sad jedan naboj, jedna trema, psiha koja nema u drugim sportovima. I zato boks je, kako da vam kažem, specifičan i preporučljiv upravo za decu da prođu sve te barijere, da prođu sve te treme, da se razviju kako treba i posle toga neko bude šampion, neko ne bude, ali svakako svi iz sale izađu zadovoljni. Koju poruku bi mogli da pošaljemo roditeljima koji su u strahu od ovog sporta? Pa da vam kažem, ja te roditelje i razumem, svako svoje dete da pusti negde tamo gde treba da primi neki udarac ili nešto, oni prvo treba da se upoznaju sa boksom, da se upoznaju sa tim načinom treninga. Da bi mogli da vide da u stvari to njihovo dete će upravo kroz taj sport i kroz trening da prođe te neke barijere koje u drugim sportovima i nema, u tim količinama. A druga stvar da vam kažem, obično to roditelji dođu pa budu malo skeptični, znaš, boks, pa to je sad sport, pa udaraju se, pa ovo. Međutim, kad prođe neko vreme, u većini posto slučajeva, oni budu zahvalni zašto su dete doveli i kako je dete izašlo iz sale. Tako da, što se tiče roditelja, ja im preporučujem da dovedu svoje dete, naravno, da se bavi boksom, da se bavi tim sportom, upravo iz tih razloga da bi to dete sutra bilo spremno i za život, da razvije svoje sposobnosti, da razvije svoje fizičke, psihičke sposobnosti, da svoje telo popravi kako treba, jer nema ništa bolje u životu baviti se sportom. Razumem ih zašto su malo skeptični po pitanju tih borilačkih sportova, a opet s druge strane i ja kao trener bih voleo da mogu da im objasnim, da ih posavetujem, da je to upravo za njihovu decu dobro. Iz tih razloga.